dok bude potrebe, držat ćemo tako, kasnije vidjet ćemo kako država odluči, šta ćemo raditi, pre svega, meni su ljudi važni, što se tiče opreme i svega toga ono što nam je ušlo tokom COVID-a, od opreme, mnogobrojni ultrazvučni aparati, skeneri i tako dalje, sve to naravno ostaje u funkciji zdravlja nacije i mi ćemo to nastaviti da koristimo na najbolji mogući način. Kako će se razvijati dalje situacija sa COVID-om, verujte mi, da ne znam. Mislim da niko ne može da vam kaže u ovom trenutku kako će to da se preslikava. Ono što vidimo da se dešava u ostatku sveta, nema novih sojeva, nema novih ozbiljnije patogenih sojeva, tako da se nadam da ćemo i ovde moći da nastavimo jednu mirniju politiku, pre svega da bi mogli da raščišćavamo liste čekanja i da pružimo pomoć ljudima koji dosta dugo čekaju na nju.